Tonja Toponica kod Niša. Stole. Stojan Todorović. Ima 33 godine, 15 godina je vlasnik Fiće koji izgleda tako kao da je juče izašao iz fabrike. Ovom Fiću sam kupio 2007. godine od prve vlasnice u Čačku i od tada je kod mene u vlasništvu. Tako si došao na ideju da kupiš baš Fiću, a ne recimo nekog Volkswagena, recimo nekog Opela ili Renault? Kada sam imao 15 godine, kad sam išao u srednju školu, moj otac imao crvenog Fiću. I ja sam tad zavoleo mnogo Fiću, išao sam na Fićijade, ali posle toga je otac prodao Fiću. I ja sam rekao, kad budem napunio 18 godina i dobio vozačku dozvolu, kupit ću baš Fiću. I tako je i bilo. Au, Milane, ovo kao da je juče izašlo iz fabrike. Pa da li je ovaj blok bio ovako crvene boje? Ne, blok sam ja farbao. Jel tako? Da, malo ulepšamo. Au, pa ovde nema prašine. Svaki dan ribamo? Ne, takav je ulja. Nema ni kapi ulja. Snaga? Snaga 25 konjskih. 25 konjskih. 25 konjskih snaga, 750 kubnih centimetara. 766. Nije to nikakva obaveza, nije to nikakav teret, to što na svaka 2-3 dana podigne poklopac motora. Sve mora da bude besprekorno čisto. Ovde nema tragova ulja, nema tragova prašine i to nije samo sada kada ga snimamo. Ovaj Fiće nije pripreman za snimanje. On uvek izgleda ovako besprekorno dobro sređen. I ovako izgleda Fića koji 99% ima svoje originalne delove. To je Stole Todorović. Pali kao metak iz prve. Uvek. I tako punih 15 godina koliko ga ima Mlađani Todorović. I sada iz Donje Toponice možemo malo kroz selo? Naravno. Da se provozamo. Može. Ajmo Stojane Stole da se malo provozamo Toponicom. Inače, proizvodio od 55. do 85. godine. Ovo je Fiće, koje godište? 82. godište. Znači, malo stariji od gazde? 5 godina stariji od mene. I kako izgleda vožnja sa ovim Fićom, Stole? Pa evo, vidite i sami. Jel uživaš u tome? Normalno, svaka vožnja je uživanje. Samo čini mi se da ovo brže ide nego obično. Pa, može da razvije dosta. Čak i 120, kad se naljuti. Da, kad se naljuti ide i 120. Šta kažu komšije iz Toponice? Vole da se slikaju, vole oni da ih provozaš malo? Da, vole ljudi da se provozaju i svi se oduševe kad ga vide. Jesi srećan što si ovako se vratio u najranije detinjstvo kada je tata? Da, da. Znači, kad god sednem u njega, uvek me seća na neka stara, dobra vremena. Kada smo putovali bez klime, bez senzora, bez ABS-a, ali bezbedno. To je taj zvuk prve brzine. Srbe su old timeri i ova nacionalna klasa i stariji automobili i zadovoljstvo i strast i ljubav i razonoda i sećanje i one najčistije emocije koje nas vraćaju u neka druga srećna vremena. I privilegija je voziti Fiću u ovakvom stanju. Dakle, ovaj Fića je napravljen 1982. godine. U voznom je stanju, 90%, ako ne i više, je ono što se kaže fabričko stanje i fabrički delovi. Čuvena prva kod Fiće, pa druga.
pa može i u četvrtu, je li tako? I koji gazi, evo, 50-60 km na sat, navikli smo na servo, ali, Boga mi, imamo kontrolu i sa ovim volanom. Dosta je utegnut ono što se kaže i zaista je u pravu naš domaćin i vlasnik ovog fićeka da kaže da je mogao ladno sa njim da ode do, jel da, Ohrida i da nema probleme. E, sad ćemo još malo se vozimo. Ko ovde ima prvenstvo prolaza? Mi, jel tako? Dobro. Malo ćemo da zastanemo kod autobuske stanice i da volan prepustimo Stoletu Todoroviću. Sve čestitke za ove auto koji je zbilja u jednom odličnom stanju. Nisam imao običaj ranije da vozim i testiram oldtimere, ali evo, nisam mogao da odalim Fići, jer sam se nekada kao mali ja vozio Fićom i kada je Fića bio, jel da, naš prvi porodični auto, kao i kod većine Srba. I to je ta nacionalna klasa i to je neverovatan merak kad se vozi Fića, zaista. Neverovatan merak, neverovatno zadovoljstvo. Za Fiću je definitivno potrebna navika. Da. Ne kaže nam da sam dunster kada reč o vožnji, ali naš Stole mnogo bolje ganja onog ovog Fiću od mene. Kaže, kad naučiš na Fići da voziš, možeš da voziš bilo koji auto. Fabrička bela boja, tako? Fabrička bela boja, da. I za sad nikakvih problema nisam imao, putovao sam i do Ohrida, i po celoj Srbiji. Do Ohrida 520 km? 510-520 km. Koliko ste putovali? Pa putovali smo oko 12 sati, ali sa pauzama, gde god je bilo lepo mesto, i ostali smo da odmorimo, da se slikamo i da uživamo u prirodi i u putovanju, bez žurbe. Koliko ti znači ovi skupovi oldtimera, pa između ostalog i Fićijade? Pa dosta, dosta. Dosta sam upoznao ljude, prijatelje koje ne bih sreo i upoznao da nije bilo Fiće. Zastava 750, Fića, Fićo, Fićko ili Fičko. Od 18. oktobra 1955. godine po licenci Fijata proizvodio se u narednih 30 godina. Iz pogona kragujevačke zastave izašlo je 923.487 primeraka ovog vozila. Poslednji Fića crvene boje proizveden je 18. novembra 1985. godine. Fić je inače u ono vreme bio mnogo više od običnog automobila. Fića kao najčešće vozilo na putevima Jugoslavije od 1960. do 1980. godine bio je simbol snage srednje klase. Fiće je nešto posebno u vašem domu, Todorović. Da, da. Menio sam i druga vozila, vozio, prodavao, ali Fiće je uvek tu da dočeka novo vozilo i da ga isprati. I Fiće nije jedino vozilo u vašoj garaži, jel? Ne, imam još jedno vozilo nove generacije, ali Fića, kad hoću da se vozim lagano i da uživam u prirodi i u putevima, ja idem Fićom. Kad treba negde brže da stignem, ja idem novim autom. Dobro, Fiće vam je priuštio zadovoljstvo budući da tokom leta posećujete brojne manifestacije gde su prisutni oldtimeri, da. Između ostalog tu je i Fićijada. Fićijade u Kragujevcu, u Rači, u Jagodini, oldtimer skupove ovde u Nišu, Vranju, Paraćinu i drugim mestima po Srbiji i van Srbije. I dobro, družite se, upoznate se, Fića pruža mogućnosti, jel tako? Da, da, mnogo prijatelja i drugova sam stekao na tim Fićijadama i ti oldtimer skupovima koje ne bih upoznao da nije bilo Fiće. Fiću, kao italijansko posleratno čudo, mnogi danas smatraju Fijatovim najuspešnijim modelom svih vremena. Međutim, i doprinos zastave za respekt. Oni su 1980. godine na sajmu automobila u Beogradu predstavili Fiću sa motorom od 843 kubika sa 32 konjske snage i brzinom od 125 km na sat.
Fića je u to vreme do 100 km na sat ubrzavao za manje od 30 sekundi, trošio oko 7 litara. Čudne su godine koje zaokružuju proizvodnju Fiće. 1955. 1985. Kažu zlatno vreme Titove Jugoslavije, godine napretka i razvoja. Uglavnom su ovo originalni delovi, je li tako? Da, 90% je u originalu, jer ja sam tog Fiću uzeo sa 19.000 km, on je bio u prvoj boji, sve na njemu je bilo fabrički. Ja sam ga pre 5 godina samo kompletno farbao i sve delove vratio nazad. Čvrst je, je li tako? Tek, nije korodirao, motor nije, besprekoran? Motor besprekorno radi, prešao je 79.000 ukupno. Nikad nije otvaran, znači samo sam ofarbao blok motora i to radi estetike. Može da razvije celih 100 km na sat? Pa kad se naljuti može i 120. Zaista? Da. Fića se inače pored Jugoslavije i Italije proizvodio još u Austriji, u Španiji, u Seatu, zatim u Nemačkoj, Argentini i Čileu. Ukupno je proizvedeno 4 miliona i 900.000 automobila. Planirate tog Fiću da čuvate i u budući da ga... Da, ne planiram da ga prodam. Koliko puta tako kažem, ma kad bi neko dao 5-6 hiljada, ma prodao bi ga, pa se razmislim, ma šta bi radio s tim parama, a Fiće nema. Da. E, vole drugari da ih provozaš Fićom? Da li mama voli da je provozaš Fićom? Kažemo posebno uživanje. Da, vole dosta ljudi, vole i deca, mala... Znači, prođu 3-4 godine, on kaže, eno Fiće. Znači, svi znaju za Fiću. Da li ti je žao malo što ne proizvodimo više Fiće, što nema nacionalne klase u proizvodnji, što se nigde u svetu ne proizvodi Fića? To jeste naše nacionalno vozilo i jeste nešto po čemu je ova Srbija i Jugoslavija bila poznata. Pa, žao mi je. Žao mi je uglavnom što nema više zastavinih vozila. Znači da se ne proizvode, ne samo Fića, žao mi je što nema ni Jugića, ni Stojadina, ni Tristaća, znači što je prestala da se proizvodi jedna legenda autoindustrije. A troši kao Rus ili ne? Troši ili kao Italijan? 7-7,5 litra po gradu, na otvoreno možda ispusti na 6,5. Ne kvari se? Ne, neke sitnice oko paljenja i to je to, ovako uglavnom nekih većih problema nikad nisam imao. U kontinuitetu može koliko da se vozi? Pa po autoputem najviše volim da se vozim 80-90, tamo brzina nekako najviše odgovara, ali može da dostigne do 120. Kad hoću da se vozim lagano i da uživam u prirodi i u putevima, ja idem Fićom. Kad treba negde brže da stignem, ja idem novim autom. Dobro, Fiće vam je priuštio zadovoljstvo budući da tokom leta posećujete brojne manifestacije gde su prisutni oldtajmeri, između ostalog tu je i Fićijada. Fićijade u Kragujevcu, u Rači, u Jagodini, oldtajmer skupove ovde u Nišu, Vranju, Paraćinu i drugim mestima po Srbiji i van Srbije. Fiću su vozili građani. Fiće je bio najčešće službeno vozilo u republičkim i saveznim institucijama. Fiće se vozio u preduzećima. Fiću je vozila milicija. Fiće je imao svoju nacionalnu klasu. Da nije Fiće, ne bi bilo ni Floyda, ani kultnog filma Gorana Markovića. Sa Fićom se išlo na venčanje. Sa Fićom se prvi put odlazilo na more, na izlete. Fiće se ulepšavao, svake nedelje prao, zimi garažirao, Fiće je prerađivan u kabriolete, friziran za trke. Bio je Fića član porodice, čedo koje se čuvalo i kojim smo se ponosili. Generacije rođene 40-ih, 50-ih, 60-ih, pa i 70-ih, teško da bez emocija mogu da govore o vozilu. I priču o Fići je teško ispričati do kraja. Uvek nešto ostane za drugi put, nešto čega se kasnije prisetimo.